Vezi iz telefona, kakve su rasprave? E, mama mi piše isto da se smirim, da sam majke mi cijelo vrijeme žena u tripu. Ona je jednostavno nije istog svijeta, ona ne razumije zašto. Ona bi to sve na fin način. Ne možeš s pojedinim ljudima, ne možeš na fin način. Pa onda kažem ti, znači, Instagram meni bruji. Znači, pitaj ovo, pitaj ovo, pitaj ono, ne želim ništa da pitam, ne otvaram. Znači, užas, užas. A upravo sam samo poslala u Pink te dokaze i slike i prepiske i sve to. Vezano za šta je to? Da ljudi onaj znaju o čemu se radi? Za platično. Mogu pokazati, evo, pošto je Anabela pre 20 minuta tvrdila da ne postoji slika sa Jasminom i sa Andrejom. Da, postoje dve. Kad su se upoznali, kad je Andrej odveo u Austriju. Zumirajte. A dajte nam sliku iz stana da su živjeli zajedno, da... Gdje je grli, drži stomak. Pa ja se pitam kako su napravili to djete. Kako slika ti imaš? A koliko? Pa jednom su bili zajedno dovoljno. Pa kako su napravili to djete preko telepatije? A koliko ti slika imaš sa svojim mužem? Ne razumijem. Imaš dve? Odakle ti znaš koliko imam? Ja imam cijeli album. Pa ja ti kažem da gospođa Jasmin ima dve. Jednom kad je odveo Andreja u Austriju da je upoznao sa tatom na skijanje i tu noć kad su bili zajedno napravili bebu. Da. Pa ja ne znam, novinar nisu ni jednu našli sliku moju s mojim bivšim mužem, bila sam 7 godina u braku, imam sina, pa niko nije našao bilo koju sliku mojeg bivšeg muža. Pa vidiš, to nije slučaj kod ljudi koji imaju Instagrame koji se stavljaju na Facebook. Pa jeste, ja imam Instagram i Facebook, ali nikad nisam forsirala. Pa ti nisi, neke... ali... Pa dobro, nismo svi isti, Dragana. Pa evo, nek sad pošalje. Pa opušteno, ne brin se ti. Što se uzbudi? Nek dokaže da je živjela. Opušteno, pa lako. Ja samo... Čitat ćeš sutra. Ma važi, nikakav problem. Ops. Što ne vidiš da nisam opuštena na razum? Pa vidim, viš razmahala se. Pa ne znam, ne, ja samo kažem, iznesite, kada već pričate, pričajte istinu. Ja ne, mene baš briga, ja nemam sa ženom ništa. Ima Andrej, ti to njega lepo pita ako te zanima. Ti on objasni kako se pravi beba za jednu noć. Pa zato što sam te ja lično pitala, ti si me dala odgovor, postalo se da nije tačan odgovor. Jasmina je sama to pričala u talk show kod Dajane, da je Andreja upoznala, da su bili jednom zajedno i da su shvatili da nisu jedno za drugo. Imate da pogledate, znači, na YouTube-u, gde žena sedi s bebom u kolicima od 2 mjeseca i priča koliko su se poznavali, da nisu bili jedno za drugo i da su prekinuli. Čak je znala da Andrej ima devojku pre mene, neću joj reći ime, čitala je njihove prepiske između Andrejeve devojke i Andreja u Andrejevom stanu kad su se vratili iz te Austrije i tu se naljutila što je shvatila da Andrej planira da život sa tom Minom, evo sad sam i rekla, nije ni važno, ali poenta priče je da je među mene i Jasmine postojala još jedna devojka. Mina Vrbaški? Mina. Ne. Zna Jasmine sve što treba da zna. Ali ja se ne ljutim ni na koga, svako ima pravo da se bori u onom svetu na svoj način. Kažem, na kraju ćemo svi samo pred jednog sudiju, to je to. Ja se stvarno ne pronalazim u ovim stvarima, ne mogu na silu. I u ostalom, šta ja da radim, čovjek me voli. Evo, razvijeli smo se i dalje tu. Šta god je u pitanju zbog čega je svakom čast. Živite zajedno ponovo? Da. Ponovo, funkcionišete zajedno? Samo što ste to brakorazvodna partija? Pa krajem, da, završilo se to već od septembra. A kad je venčanje, ako Bog da? Pa nismo pričali o tome, niti sad ima potrebe, nema potrebe. Imamo zajedničko dete, volimo je, odgajamo ga zajedno sve vrijeme. Volimo se, putujemo, gledamo svoje posla. Ovo još, meni ugovor traje do 6. septembra i ja ove ljude više ne moram da slušam, da gledam. Apsolutno se ne bavim društvenim mrežama, ko je šta rekao meni. Meni to nema više nikakvo značenje. Izgorela sam, ono što ti kažeš, doživjela sam stvarno to, preporodila sam se. Ako je trebalo sve ovo da mi se desi, da bi ja danas mogla sa ovakvom lakoćom da prihvatam sve ove ljude, ja... Mogu njih da razumem. Ja mogu da ih razumem. Prosto šta bi oni pričali da nemaju o meni da pričaju i šta bi radili da nemaju o meni da se... Tako je, ali toliko stvari se desilo i ti si imala to svoje breme, nazovimo ga tako, koje si htjela da skineš s vrata i da neke stvari... Ja sam i to je moja stvar i moje pravo kad ću da iznesem nešto iz svog života. I sasvim logično je, što si rekla, tri nedelje je prošlo od kraja. Od finalne večeri, super finalne večeri, tako da je to još uvijek sveže sve. To je baš skoro, sveže sve.
ja sam se jako brzo nekako resetovala. Sasvim logično je da ljudi se to prate i još uvijek imaju naravno, nego nedoumica i pitanje. Ja ne moram da pričam ništa o svom privatnom životu, osim onoga što sam, da se ja sad nekome pravdam, u tom smislu, ne više tu potrebu. Prosto znaju oni koji treba da znaju. Ja sam u zadrugu ušla, pričala sam sa svojim ćerkom, bivšim mužem. Oni su mi bili, da kažem, najinteresantniji za to što sam ja htjela da izbacim iz sebe. Marko tu manje više kao moj budući ili već Lunin, šta je, ovaj, moj budući zet Lunin, dečko ili budući muž. Ja jednostavno smatram da su ljudi koji imaju uticaj na moj život, moja četiri zida, bitni. Svi ostali su meni morali i ne moraju da budu tu. I da me razumeju i da me ne razumeju, sasvim je sve jedno. Znači, Gagi zna ko smo bili, šta smo bili, šta smo preživjeli, šta smo on i ja imali od problema. On je to sam priznao. Luna je to pričala bez mene. Ja Lunu nisam terala u zadruzi 1, zadruzi 2 da priča o mami koja ima modrice i o tati koja ima problema sa porocima. Znači, to je već vrlo davno iznešeno pre mog učešća u zadruzi. Ja sam samo došla u zadrugu da izbacim iz sebe detalje. Nek ljudi vide moje lice. Evo, kako god je, da je najgore, nek slobodno vide da se ogolim ja, ne oni da me ogoljavaju na svoj način, nego da vide i moju i čuju moju istinu. Da je najgora. Opet ponavljam, zadruga 1, zadruga 2, imate klipove kada zadrugari pričaju o svom životu, gde je Luna priča o mojim modricama i očevim porocima. Znači, ja to nikada nisam iznala. Došla sam da pričam svoju priču, imam pravo na to, apsolutno, kad ću to da kažem, zbog čega ću to da kažem, evo sad mi je došlo, sad je bilo vreme, moj neki novi početak, ljude sam najviše ranjavala oko sebe, zato što sam i sama bila ranjena i iz tog nekog straha da me i oni ne rane, ja sam ih u startu nekako sam im krila rezala, najviše sam, kažem, nepravde Andreju napravila, jer mu nisam dozvolila da bude muškarac kakav je želeo do kraja da bude prema meni, iz tog straha da jednostavno ne budem povređena. Na kraju se ispostavilo da je on jedini imao sluha kada sam ja bila loša da bude istinski tu pored mene. I hvala mu na tome. Za mene više nikakav papir nije važan. Jadan, Gagi, mi svi se čude zašto je ušao u narkomaniju, pa i ja bi, vala, veruj kad bi živla s njom. Znači, bivši muž, porok, drugi, ovaj sadašnji muž. Znači, ona opravdava žrtve nasilja sada. Ona je žena koja je za nasilje i za narkomaniju. Znači, Gagi, razumijem te, brate, da sam ja živjela sa njom, ja ne znam što bi ja bi se obesla životom. Znači, Gagi nije valjao, ni Andrej isto imao poroke. Ma valja, znači, tebe izdržati, ženo, ja bi se preispitala. Pa koji drži, Ermina? Ja bi se preispitala, Boga, ne znam što ti radiš. A sam čula da si dobra u seksu. Možda ih to drži. Ona je žena opsednuta. Imaju čak seksualnim životom. Sad me već strah. Ostaćemo onaj nešto kasnije vezano za seks i ostale vrste poroka. Da, stvarno. A sad ćemo ponovo do... E, ja svoj nisam bar snimala. Ako ništa, nemam ga na video na ovom YouTube. A koga ima? Da, ne. Pa gospođica. Moja deca ne mogu da gledaju moj seks, tako da ja sam sasvim okej sa sobom. Ma nikakav problem. Jaš, sisto, stari Rimljani još reći. Uživat će kanu s mamicom. Tako je. Tako je. A tvoji će se brukati gdje god da odu. A da, vaš. Kad imaju, kad vidje koga imaju. Ti snimana ovdje 4 mjeseca što si radila, ne ubog nikom. Nisam imala seks. Da, Bog, da, ja želim tvoje djece da se sutra, znači, u da imaš 3 curice. Nisam lagala da sam trudna. Nisam imala seks. Ni prva, ni posljednja. Ni prva, ni posljednja. Svi smo lagali. Ja sam lagala to, ti si lagala sve. Sve si lagala. Tako da, to je reality. Možeš samo unazad da demantuješ Lunu i Gagija. Ja samo apelujem stvarno. Demantuješ Lunu i Gagija. Tvoje čerke, ona meni govori o seksu. Ja ne znam što je onda Gagi priznao uopšte. Ona meni priča ovdje o seksu. Pa ti pričaš, ludačo. Ona uporno kanali Lunu ovdje. Znači, uporno. Ona znači, cijelo vreme se vadi na Lunu. Nema djece, ti ga imaš. Evo, malo prije je rekla, bila isto jednu rečenicu kao nisam ja kriva što ona bila kod gastroza. Žena, poklopi se ušima, prestaniš Lunu da kanališ. Pa nisam ja kriva što je ona oko nisam. A vidiš, ti to potenciraš. Ti uporno potenciraš to. Nemam uši kod ti da se poklopim. Pa srce, drago, pa ti stvarno, znači, ja ne razumijem, ja tebe stvarno ne kontam. Ti mene obožavaš. Samo da mi je provaliti što ova žena nema, ja imam. Da nije dobra sa svojom čerkom. Ja bi se... Jesi ti dobra sa svojim tatom? Ja bi umrla. Jesi ti dobra sa svojim tatom? Kak je to veze? Je li moj tata bio u realitiju?
Pa tebe tvoj tata... Pa je li otac bio u realitiju? Pa tvoj tata te se odrekao, nije ti bio u realitiju. Pa moj otac ima mozga, da ti ja objasnim. Pa da se odreknem? Ne, moj otac ima mozga, nije ušao unutra, ti si unutra ušla, hajde makar da si stvarno ušla... Ali te se odrekao i bez realitija. Da pomogne svom djete. Ali te se odrekao i bez realitija. Pa čovjek ima pravo, ne podržava ovaj format. Pa ne podržavam ni ja, Lunu, više i čao. Što je problem? Imam pravo. E, a ti si ušla unutra da je prodaš. Prodala si nju, prodala si svoj život, prodala si sve. Da ti krivo. Samo da bi ispadne žrtva. Da ti krivo. Ali slušaj, Anabela, niko ti to ne vjeruje. Šta je bilo? Šta me briga, žena? Jel te danas možda neko pljunuo? Ne. Kad me pljunuo, budalec, što izmišljaš? Aha, dobro. Joj Bože, ova žena je stvarno opterećena sa mnom. Dobro. Samo sam čula. Ova žena je stvarno opterećena. Šta ona izmišlja? Ti si čula? Pa ja sam čula da si ti malo pre pala u septičku jamu, zato smrdiš na izmiju. Ali sam se oprala posle toga jer sam morala... Ne možeš se oprati dok si živa. Reče Anabela, a ti ja... Reče tvoj rođak, Amer Trbović, pozdrav za dan. O meni nije rođak. A nije, pa dobro. Izvini, ti si pričala da jeste, pa sam poverovala. Pa ja sam pričala dok se nije obrekala. Pa konačno kaže istinu, ti nije rođak, da si jednog čoveka uvukla u sve to. Pa ja se, koliko se sjećam sad na pozivu, je bilo malo drugačije. Rekao je, rekao, ja sam nikad život hvala nisam. A on kaže, ja nisam to gledala. Dobro, pa to ti tvrdiš. Evo, pričala si da je downtown tvoj, nemoj to da radiš. Pa mogla sam da pričam, isto lupam, a da je Hilton moj. Pa kao što sad pričaš da je mene neko danas pljunuo. Pa eto, Hilton je moj, je li ti krivo? Molim? Opalim te. Pa to jedino je znaš. Pa kad bi imala čime, ne bi. Veruj mi, ne bi ti ni dala prostora za to. Ko? Dala bi ti tekako, sve za para. Neko je sa nama, dobroveče. Hvala, dobar večer. Dobro večer.